Dragi prijatelji, u ovom videu ću vam pokazati kako ja pravim kore za pitu. Pravit ću pitu od krompira, razvijat ću kore, razvlačit ću ih u stvari. I ovaj recept sam naučila od moje mame i često pravim kad god imam vremena. Ova pita se može praviti i od praziluka, takođe od sira ili raznih. Moja mama najčešće pravi sa sirom ovu pitu, ali pošto je sada vreme posta i postimo, ja hoću da napravim pitu sa krompirom. Da bismo napravili kore, ja sam pripremila ovde kilogram brašna, 200 grama ulja, i to suncokretovog ulja, evo vidite. I ovde imam 450 do 500 ml vruće vode, mlake u stvari, ali više vruće nego hladne, znači mlake vode. Ovako, kad stavite prst unutra, da osjećate toplo, ali da nije vruća voda. I imam so oko 10 grama soli. Evo, sada ću so prvo da stavim ovde. I ovako ću da... Brašno je ovo klas. Kupila sam u jednoj prodavnici, znači naše je brašno. I evo ovako. I sada ću da dodam ulje, skroz, tako, i evo počet ću da, ovako, meljam, da mešam i dodat ću vodu, polako, još vode. I važno je da se testo dobro umesi, da nema grudvice, da ne bude ni tvrdo ni mekano i da posuda, kada se umesi, nema brašna i da bude čista. Znači, još vode. Ću testo da ovako ostavim i vidite, ono je, nije ni mekano, a nije ni tvrdo, vidite. Sada ću da ga poklopim i sačekat ću jedno 10-15 minuta da odstoji, pa ću da se vratim da ga još jednom premesim. Eto, tako ću da ga poklopim, vidite, i tako će ono da ostoji jedno 10 minuta. Pa se vraćam ponovo da ga preradim. I evo, prošlo je otprilike jedno 10-15 minuta, testo je stajalo, i ja ću sada još jednom samo da ga ovako premesim. I ostavim da stoji i to uradim tako 3 puta. Znate šta, imam utisak da sve što duže stoji, sve bolje. Moja mama je to znala da ostavi, pa da stoji nekoliko sati. Jer imam utisak da sve što duže stoji je bolje. Lakše se kasnije kore razvlače. Eto tako. Znači, vidite kako je činija čista. Nema da se lepi. I sada ću da ostavim testo ovako. Da se još... još jedno 10-15 minuta, pola sata da ga ostavim da se ovako odmori i još jednom ću da ga premesim, a onda ću da vam pokažem dalje šta ću da radim sa njim. I evo, dragi prijatelji, naše testo je prevrnuto, u stvari preradila sam ga 3 puta i evo, mislim da je sada gotovo, pogledajte kako se razvlači već. Međutim, ono što ću sada da uradim, to je da ću da ga isečem na delove, iste. Evo, iseću ga ovako na pola. Na pola. I još na pola.
i još na pola. I skroz pušta neke plihove skroz. Sada ću da uradim ovako kao ove kolačiće, ove. Vidite? Tako je moja majka radi, ona i dan danas pravi predivnu pitu sa korama koje se prave, evo, i ovo, jedan, dva, znači imat ćemo šest kore. Testo je prelepo, mogu da vam kažem, prelepo, evo. I sada ću ovako da ih poređam tu. Nadam se da vi vidite. Ovako. Pet. I imam još jedno da uradim. Ovako. I evo za njega još da nađem mesta. Tako u sredini. I ono što moja mama uradi, ona samo uzme i malo ulja stavi preko, znači ovako, od ozgo. Preko svake ove kore, preko ovog kolačića. I sada će tu da stoji dok ja ne pripremim fil, a to će biti krompir. Evo ovde, znači vidite, sada ću vam bliže pokažem kako izgledaju ovi moji kolačići, vidite, od kojih ću kasnije da razvijam kore za pitu krompirušu ili možete sa praznim lukom, možete sa sirom, možete sa bilo čim, ali to će biti prekrasne kore, u stvari prekrasna pita. Eto. Sada će to da stoji. Ovde. Ovako poklopljeno, a ja idem da spremim fil kojim ću da ovo filujem. Evo vidite, čim je da se pere. Ovde. I sada ću u ovu čini u kojoj obično nešto pržim staviti, evo ovako, ulja, suncokretovog ulja, evo vidite, i stavit ću malo luka koji će da se prži. Evo, toliko sam stavila luka, sad ću malo da postolim to i da promršam. Luk treba da se uprži, ali da ne izgori, da bude onako žučkas. Evo. A za to vreme ću da oljuštim krompire i pokazat ću vam, ja neću da ih seckam, ja ću da ih rendam. I evo ovde skoro da je gotov, vidite, luk skoro da se ispržio, evo, znači samo sam posolila i sada ovde ću da uzmem da izrendam krompir. Imam još krompira, ali hoću da vam pokažem kako to izgleda.
Evo ovako, znači stavljam krompir. Smanjila sam temperaturu zato što još nisam sav krompir. Važno je da ne potamni, stoji mi u vodi. Na tihoj vatri. Sada ću da izrendam još 4 krompira, evo imam. Sada ću da izrendam i stavit ću ovdje u luk, da se još malo prži. Izvinjavam se ako malo zuji, radi mi aspirator ovdje, pošto kuvam u kuhinji. Međutim, evo, sada ću dodati sve krompire koje sam izrendala, evo vidite. Znači ovdje. Skroz. Smanjila sam, kažem, temperaturu da mi ne bi pregorelo ono što je bilo unutra, da bi se sve zajedno sada malo propržilo, ne mnogo, ali malo. Eto, i sada ću sve da promešam, još malo posolim, stavim začin i najvažnije mi je da stavim biber. Eto. I to će biti naš fil kojim ćemo da filujemo naše kore kada ih ja razvijem, a to ćemo vidjeti uskoro. Evo sada biber. I to će biti uskoro gotovo. Sada ću da isključim da se ohladi. I to je naš fil za našu pitu krompirušu. I evo sada fil je gotov, fil od krompira. I evo naše testo je također gotovo da se razvija, evo vidite. Imamo 6 jufkica, stavit ću ih ovdje. Ovdje imam brašno koje ću da stavim, evo ovako, tu malo. I stavit ću jednu jufkicu tu, koju ću, evo ovako. Testo mislim da je prelepo. Vidite kako se razvija. Znate šta, neke žene koriste oklagiju, ja ću malo da koristim oklagiju, međutim moja majka uopšte ne koristi oklagiju, ona odmah razvlači. Znate šta, imam ovu, pa ću da probam s ovom, međutim imam i veliku, ali ajde da s ovom probam sada. Znači samo blago, pritiskamo. Da ne pocipamo koru. I vidite, ona je već, vidite, već je blago, može da se razvlači. Jer znate šta, suština je da testo bude lepo. I sada ću ja malo da posolim ovako brašno. Eto tu. I ovdje ću da je povučem da se čeka malo da se odmori. Evo tu. I sa druge strane ću isto da stavim brašno. Onda ću da uzem drugu jufkicu. Nadam se da vi to dobijete dobro. I nju ću da razvijem također.
napravila, da nju prebrazim. Znate šta, ne treba pritiskati ovako krajeve, samo treba da ne pukne nigde i treba još razvlačiti. To moja mama razvlači, razvlači, razvlači. Znači razvlači, razvlači. Ali znate šta, razvlači se iz sredine, ne s kraja. Ako se razvlači s kraja, onda hoće da pukne. Tako. I ja ću da uzmem ovde gde sam ih držala, stavit ću unutra da ih poređam. Ne znam da će da vidim. Pomerim kore ovako. A pitu ovako. I evo ga testo ovde. Gotovo, kao što vidite. I sada ću ja rukom. Ne treba ništa da dodajemo, zato što i već ima ulja. Nadam se da neću sebe da uprskam i ide. I ovaj pita krompirača od kora domaćih pravljenih. Luna pravila kore, kao što ste mogli da vidite. Moja mama je majstor za to, ona pravi stvarno odlične kore. Uvek mi kaže da mora da se stavi ovako na kraju, na krajevima film, da ne ostane tu prazno, jer krajevi nekada budu najdeblji. Evo ovako. E, sada ovo ću da pomerim ovde, a ovo ću da pomerim takođe. I ono što je važno, uzmem sam ovaj kraj i vidite kako se... Ja ne znam da li ste vi to mogli da vidite. Kako se uvija sama kora. I onda ću tu koru da uzmem i stavit ću je ovde. Evo ovako. Znači, kora. Sada ću da uzmem drugu koruk. Koru ovako. Morat ću ipak da pomerim jer mi ovo mesto treba. Treba mi i brašno.
Evo, vidite koliko je to kora. Vidite? Moja sestra, kada bude gledala video, reće, sestro, dođi mi napravi pitu. Jer ona kaže da je najlepšu pitu u svom životu jela kod mene, a to je jedna bala pičica bila. Znate koliko je to pica bila? Pitica, nije pitica, pitica, da. Jer da, ona nikad neće da zaboravi, jer ja sam tu napravila, bile smo same, ona je došla kod mene, ja sam napravila tu pitu i nadam se da će ona da to komentariš ispod ovog videa, da će da kaže kako sam joj u životu najbolju pitu napravila. Znači, evo ovako. Da vam kažem nešto, rerna mi se već greje, jer u nekom meso pečem u rernu za mog sina i snaju, pa kad to bude gotovo, odmah ide unutra da se peče ovo, jer oni čekaju. Znate šta, verujte mi, svi vole posno, ovo što ja spremim. I sada pogledajte, nadam se da vidite. Evo, pogledajte. Gotovo. Verujte mi, to će sve plikovi biti. Ide odmah ovde. Ja to ređam jedno pored drugog. Evo, vidite. Dve imam. Idemo dalje, ja ne verujem da će ovdje moći da mi stanu sve kore, ali ja ću da možda napravim od višanje ili nešto drugo. Neko drugo, od praznog luka, od jabuka ili od bilo šta drugog. Ali kore su mi fantastične. Hajde da no, ali koliko je tu sedis? This is, I made kore myself, mm-hmm. And he's in kore. And now, Pita is going to be here. And I put meat inside, it's done for you. Evo, u ovoj čini su mi stale samo tri kore i ove pita krompiruša, stavljam ih u rernu da je pečem sada. A imam još tri kore, napravit ću od jabuke da bude slatka, jabuke i suvo grošće. Idemo dalje. Nastavim da pečem, da razvijam ove tri kore koje su mi ostale, vidite kako se same razvijaju, usred razlače, i od njih ću da napravim slatke. I vidite da ne moram čak u kladiju ni da koristim. To moja mama, evo ovako ona razvija, iz sredine, iz sredine, iz sredine. Znači, zato je važno da testo što duže stoji. Pazite, pogledajte. Znači, ne koristim uopšte. Uopšte ne koristim, vi, koliko je to kora. Međutim, sada će ovo biti drugačiji način. Ovo će biti, pošto nemam, imam još za jednu masu, ali neću, slatkiću da pravim. Sada mi trebaju jabuke koje ću da rendam direktno ovdje, međutim treba mi ulje, pošto ulje nemam, nemam mesu napravljenu, ja ću da ovako, polako, vidite, stavim ulje, onda ću da uzmem jabuku koju ću direktno da rendam ovdje ovako. Važno da bude jabuka raspoređena svuda. Evo,
I morat ću još jednu jabuku jer ovo neće biti dovoljno. I sada ću samo malo da ih ovako razmestim da ima na stranu i stavit ću od ozgo, evo ovako, ovo je suvo grožđe, znači suvo grožđe s jabukama, evo. Grožđe skroz i onda ću morati da stavim šećer zato što da bi bilo slatki, jel? Sve ja to od prilike radim, ja sam vam rekla da ja sve od prilike kuvam i uopšte nemam meru, skoro za ništa. I uvek stvarno mi bude prelepo, ne kažem ja sada, ali verovatno i vi koji kuvate godinama, ne treba vam neka mera. Eto to, sad ćemo to da pomerimo. Znate šta, imam ovaj cimet, ali je ovakav u korenu, pa ću njega da na ovo sitno rende, malo izrende, da se osjeti miris, evo vidite, znači na ovo rende to je sitno. I ovo će biti fantastična, verujte mi. Eto to. Vraćam ovde. Završavam. Pita se peče. Evo, pogledajte kako izgleda, ali nije još pečena. Ova sa krompirom, krompiruša. Znači ona se peče umeđu vremenu. Ja idem dalje da uvijem ovu. Evo vidite, znači ova sa jabukama i suvim grožđem. Pogledajte, kakva divna kora. Predivna i važno je suvije do kraja. Odlično. Evo vidite, sada ova ide ovde u ovu činiju, drugu. I mislim da ću ovde imati mjesta za još jednu samo koru, imam tri. Evo vidite, pogledajte testo. Znači testo gde ne puca kora
i gde više mi ne treba, znači što duže stoji, sve bolje poveć. Mogu da razvučem, znate kolika da bude sada. Tako da je važna ova mera koju sam vam dala, a važno je da testo stoji. Nekoliko sati da stoji. Meni čak i nije toliko dugo stajalo, evo prešlo mi preko stola. Zbog toga što, eto kažem vam da žure, hoće da jedu. Eto. I sada idemo ponovo. Evo ovdje mi je malo puklo jer sam malo je povratila sa stola, ali ništa to ne smeta. Vidite. Testo je predivno, ogromno. Znači idem ovdje da malo stavim ulja. Zato što nemam pripremljen fil i ne želim. Ja uvijek tako s jabukama pravim. Direktno. Eto. Sada uzmem rende i rendam jabuku. Ovo što vidite ovdje, to je malo tamnije, ostalo je od jabuke u rende, tu ali ništa mu ne smeta. Idemo sada još jednu jabuku, samo da je obrnem. Sada ću samo malo da razvučem jabuku, da bude na svim delovima, ovako. Jer je ova kora ispala ogromna i bile bi sve tako ogromne da se malo duže sačeka. Sve bi bile ogromne. Evo vidite kolika je to kora. Eto. Sada ću još malo odmah da stavim cimetar. Mislim da negdje imamo i drugi cimet nego da ne traži. Čekaj baš da ne ostane ovako. Ti delovi. Evo. I sada da stavim suvo grožđe. Stavit ću sve. Ovako.
sada idemo na uvijanje. Evo, pogledajte kako se divno uvija. Sve plihovi sami od cele pite i kao što sam rekla, kora je ogromna, nema mesta za celu, za drugu, evo vidite, u sredini ovako i u sredini ovako i to će biti, evo da vidite, znači ovo je moja pita sa jabukama i suvim grožđem i sa cimetom. Eto, dve kore. Stavljamo odmah u rernu. I ostala mi je još jedna kora. Sa kojom više ne znam šta ću da radim, pravo da vam kažem. Pogledajte, evo kolika kora. Da, neverovatno, vidite. Neverovatno kolika kora. Sad ću jednu da stavim, vidite, ne moram uopšte da je razvlačim više, čak i ne vodim više računa jer sam mislila da je neupotrebim, ali pošto se ona ovako divno razvlači, vidite, kolika je ogromna, koliko ceo sto. Ja imam ovu masu koja mi je ostala od krompira. Znači, sada ću krompir. Mogla sam ja nešto drugo, višnje i tako dalje da stavim. Ali, eto. To imam. Već napravljeno. Pa ću da stavim krompir. Da li će to biti dovoljno i kako će biti... A znate šta, bit će dovoljno ova kora da sjede, verujte mi. To će toliko biti ukusno da ja ne mogu da vam opišem. Eto. To. I kuvanje je završeno. Za večeras. Znate što najviše volim? Da kada kuvam, sve očistim odmah iza sebe, da mi sve bude čisto. Tako da i sada radim u među vremenu. Moram da nađem posudu gde ću da ispečem ovu predivnu koru. Znači ovo je krompiruša, jer je ova kora stvarno jedna fantastična kora. Evo pogledajte kako se uvija. Tanka, tanka, tanka. I ona će da se peče sama. Evo vidite. Eto. Samo da nađem negde. Viću da je lepo ujem. Stavim ovako. I tako ću ja da ispečem posebno. Samo nju. A sad da vidimo šta se dešava u rerni.
gledamo dovozno da li je pečena, vidi kako divno izgleda. Ovo je pita krompiruša. Mislim da treba još malo dozdo da se ispeče. Umeđu vremenu se peku i jedna i druga pita, s tim što će pita od krompira biti uskoro gotova, a od jabuke sam skoro stavila, pa će malo duže da se peče, ali ne tako dugo, tako da će uskoro biti sve gotovo. Eto, toliko. Pita, kada se razviju kore i razvlače, traži vremena. Eto, to je to i treba da se ima vremena, ne da se žuri. Nadam se da će da probate ovo razvlačenje kora, to je suština, možete da stavite unutra šta god želite. Ja sam uživala u ovome i uvek uživam da kuvam i da razvlačim kore posebno. I probajte vi. Evo, dragi prijatelji, da vam pokažem, pite su gotove. Ovo je sa krompirom. Moj sin je već jeo, nije mogao da dočeka. Ovo je sa jabukama i suvim grožđem. Prelepe su se, a onu zadnju koru pečem samo u rerni. Znači, prelepo, evo da vidite. A ukusno, što je najvažnije, kaže moj sin, a ne bi rekao on da nije tačno, znate šta, nacrnio bi me. Kaže, super su, testo je odlično.